Dobro veče. Dobrodošli u 26. izdanje TV specijala Danas konferenc centra Dođite na stadion. U ovoj epizodi pripremit ćemo ekskluzivni intervju koji otkriva razloge zbog čega crno-beli iz Beograda nemaju novi stadion i prezentaciju koja objašnjava zašto crno-beli iz Torina u julu sledeće godine imaju novi stadion. Dobrodošli u Danas konferenc centar. Dugogodišnji generalni sekretar fudbalskog kluba Partizan i čovek koji je još 1995. godine pokušao da uradi ono što se sada širom Evrope gradi naveliko, a to je da napravi novi multifunkcionalni stadion za fudbalski klub Partizan, Žarko Zečević, dao je ekskluzivni intervju za TV magazin Dođite na stadion. O razlozima zbog kojih je Partizan 2010. godine i dalje bez stadiona, iako od 1995. godine pokušava da ga napravi, o interesima koji stoje iza te blokade, o tome koliko dugo Partizan još može da bude u ovakvom stanju kome je sada, sve su to pitanja koja smo pripremili za vas u ovom intervjuu. Zašto Partizan, iako ima rezultate, iako ima organizaciju, nema dozvolu da gradi novi stadion? I da li sada, posebno u svetlu ekonomske krize, taj projekat i dalje važi? I hoće li za takav projekat biti investitora? Sledi intervju sa Žarkom Zečevićem. Naša ideja o tome da treba da se usavremeni stadion potiče baš iz tih 95. godine. Neka naša prvobitna ideja je bila da u skladu sa tadašnjim propisima UEFA i FIFA pokušamo da napravimo, odnosno da pokrijemo postojeći stadion sa jednom infrastrukturom koja bi bila u okviru tog pokrivanja, koja bi mogla eventualno da sutra izdržava stadion, jer je poznata filozofija ili logika koja je vladala iz starih vremena, iz prošlih vremena, da se napravi velelepni objekat, a posle kad bude trebalo da se održava, nema sredstva za održavanje, takvi objekti brzo propadaju. I mi smo hteli u takvoj nekoj funkciji da napravimo i dali jedno rešenje koje je bilo za to vreme, mislim, dosta dobro. Međutim, s obzirom na sankcije i na celu onu ekonomsku situaciju koja je vladala u to vreme, mislili smo da je prioritet pre svega napraviti onaj sportski centar koji imamo u Zemunu, koji će omogućiti normalne uslove treninga, normalne uslove tehnologije rada u fudbalu, i mislim da je to bio ispravna odluka da se prvo napravi taj sportski centar, onda da se pređe na rekonstrukciju ili izgradnju novog stadiona. Što se pokazalo ne samo kao dobar potez, nego i ti propisi FIFA i UEFA su se u odnosu na taj period znatno pooštrili, znatno, striktno se danas moraju fudbalski savezi i fudbalski timovi pridržavati ti propise. Kao što vidite, u Evropi od jedan put u zadnjih desetak godina ta infrastruktura, da kažem, izgradnje novih stadiona postala vrlo, vrlo zamašna. Te evo vidite, imate u Engleskoj se grade i zidaju novi stadioni, u Španiji apsolutno ta ista logika, Francuska, Italija, Austrija, da ne kažem sada i bivše Republike Sovjetskog saveza, Ukrajina, Rusija, Litvanija, svi su se modernizovali, Mađarska, Bugarska, jedni smo mi izgleda ostali u nekom zapečku. Vrednost tog projekta je bila nekdo oko 300 miliona evra. Aranžman je bio takav da praktično Partizan ustupi zemljište, da dva investiciona fonda iz Švajcarske i Austrije naprave celokupni kompleks, da hotel, shopping mall i biznis apartmani pripadnu tim investicionim fondovima u vlasništvo, a da Partizan dobije, znači, stadion, da dobije neki 15.000 kvadrata poslovnog prostora, da dobije dve sale za trening i nekih 6.500 do 7.000 kvadrata za, da kažem, administrativno-tehničke poslove. Znači, jedan deo bi bio administracija fudbalskog kluba i sportskog društva, a drugi deo bi bilo ti tehnički sadržaj
u okviru stadiona, slačionice i sve ostalo što ide uz to. I mislim da kad bi merili vrednošću zemljišta i ono što je Partizan trebao da dobije, mislim da taj procena se kreće nekde oko 42-43%. Znači vrednosti onoga što bi Partizan dobio u svoje vlasništvo, a inače ako pratite te nivoe izgradnje i aranžmane koji se prave kad je u pitanju gradskog građevinskog zemljišta ili kad se ustupa zemljište za izgradnju, ti procenti ne idu više od 20-22-23%. Mislim da je to bio izvanredan aranžman. Mi smo prošli kompletno ovu urbanističku proceduru i na planskoj komisiji, znači javnu raspravu, sve i na planskoj komisiji je taj projekat zaustavljen. Mislim, moram da kažem da je to išlo sve u saradnji s Crvenom zvezdom, odnosno oba dva stadiona su bila u toj izradi regulacionog plana koji je bio izdvojen iz ranijeg plana koji je bio napravljen za olimpijske igre. Kad se Beograd teo da kandiduje za olimpijske igre, onda je napravljen taj, da kažem, jedan regulacioni plan za celo to područje. Međutim, mi smo uspeli da izdvojimo posebno stadion Partizana, posebno stadion Crvene zvezde i to je praktično zaustavljeno tu negde na planskoj komisiji, jer sa planske komisije ide na Skupštinu grada i kad se to usvoji na Skupštini grada, onda ti urbanistički uslovi važe, onda se kreće u normalnu proceduru. Da li je to zaustavljeno zbog nekih drugih interesa, da li je to zaustavljeno zbog toga što još uvek nije bio donesen zakon o sportu, pa nije se znalo status tih klubova, status sportskih društva i tako dalje, ja ne bih sad ulazim u tu priču. Uglavnom, mislim da u tom trenutku, a to je 2006. godine u decembru, kad je taj projekat praktično bio aktualizovan, mislim da je Srbija kao zemlja propustila jednu lepu šansu da jedna investicija od 300 miliona evra uđe u Srbiju, to je strani kapital. Ne bi nikog ništa koštalo, mislim da je velika greška napravljena što je uopšte taj projekat stopiran i zaustavljen. Sve to apsolutno nije tačno, jer taj stadion i dalje bi pripadao sportskom društvu i taj stadion bi pripadao fudbalskom klubu, a sve te priče o nekoj, da kažem, privatizaciji na mala vrata nemaju značaja, jer procenu koju smo mi pravili sa Deloitte-om u 98. godini, ja mislim, je bilo da Partiza negde vredi nekih 40-50 miliona evra. Sa svim ovim objektima i sa svim ovim što o čemu pričam malo pre, vrednost Partizana bi bila sigurno 120 miliona, tako da tu nema govora o privatizaciji na mala vrata, nego jednostavno to bi samo uvećalo vrednost Partizana i kogod bi hteo sutra da uđe u privatizacioni proces, morao bi, boga mi, debele pare da odvoji da bi kupio ta prava koja bi Partizan stekao iz tog projekta. Tako da meni je žao što to nije nikad zaživelo, ali to vam je naša stvarnost i od nje ne možemo da pobegnemo. Pa ja koliko se sećam, ja mislim u 2007. godini da je na Autokomandi Delta, valjda, firma Delta, Delta grupa dobila urbanističke uslove za izgradnju shopping mola i ne znam, nekog poslovnog centra dole u okviru Autokomandi. Ali to sam čuo, pravo da vam kažem, nisam više proveravao te podatke, jer neposredno posle toga, negde u 2007. godini, ja sam napustio fudbalski klub Partizan, tako da ne znam šta se dešavalo iza toga, ali po onome što sam čuo, a ne samo čuo, nego mislim da je to izašlo i u službenom listu, mislim da je Delta grupa dobila urbanističke uslove na Autokomandi, koja je isto izvanredna lokacija za tako nešto, ali mislim da u tom trenutku, kad smo mi radili zajedno s Crvenom zvezdom, naš zajednički, da kažem, regulacioni plan, Delta je bila daleko od toga da ostvari te urbanističke uslove i da napravi taj regulacioni plan za taj deo. Postavlja se veliko pitanje da se sad nađu pravi investitori u ovom trenutku, kad znamo da ipak u svetu vlada jedna određena ekonomska kriza. Verovatno da ima slobodnih sredstava, verovatno da ima interesenata, međutim, pitanje je da ih naći i kako ih zainteresovati za taj projekat. Znači, pored tog shopping mola i hotela,
pitanje oko biznis apartmana, dosta u Beogradu imate dosta poslovnog prostora, sad je cena iznajmljivanja poslovnog prostora dosta jeftina. Pitanje je isplativosti sada tog projekta onako kako smo ga mi zamislili u ono vreme, tako da teško da bi mogao da odgovorim na to pitanje. Na ovo drugo pitanje, znači oko ispunjavanja tih uslova i standarda, mislim da ne samo Partizan, nego uopšte Srbija nema još mnogo vremena. Kao što vidite, 2003. kad smo igrali Ligu šampiona, morali smo da napravimo one lože na istočnoj strani. Sad za ovu Ligu šampiona morali smo da napravimo na brzinu i na silu lože na zapadnoj strani za komentatore. Nisam siguran da po ovim kriterijumima i po ovim zahtevima koje postavlja UEFA pred fudbalske organizacije da u sledeći 2-3 godine ako se nešto ne promeni, teško da ćemo moći da igramo više utakmica Lige šampiona. Ako uopšte mislimo da učestvujemo u tim takmičenjima, teško da ćemo moći da igramo na nekom od ova dva stadiona, znači ili na stadionu Partizana ili Crvene zvezde. A ako budemo igrali Ligu šampiona, verovatno ćemo morati da gostujemo ili u Sofiji ili u Budimpešti. Tako da ovo upozorenje koje ja dajem, samo mislim da treba da verovatno postakne određene strukture koje odlučuju o tome da malo se pozabave i tim problemom. Pa ja mislim za projekat onakav kako smo ga mi zamislili, on je treba da bude urađen u roku od 30 meseci. Da pripremite dokumentaciju, da završite kompletnu urbanizaciju, da dobijete dozvolu za gradnju i sve ostalo, sigurno da je potrebno još nekih, verovatno, 12 meseci. Znači, to vam je već 42 meseca. Sve to i da imate u idealnoj situaciji, treba da nađete investitora. Znači, mislim da uz najbolju volju da sad ovog sekunda pokrenete te saglasnosti, sve to da se dobije, mislim da pre nego za 4 godine ne može da bude završen jedan objekat u Srbiji na zadovoljavajući način. Međutim, mislim da i UEFA i FIFA bi bili vrlo tolerantni kad bi videli da ste ušli u neki takav projekat i da imate težnju da to napravite, kao što je Šahtjor napravio u Donjecku, izgradio nov stadion, on je bio tolerisan da možda igra na starom stadionu sve dok nije izgrađen novi stadion, jer vi pokazujete želju, volju da ispravite tu infrastrukturne greške i da napravite adekvatan objekat koji odgovara pravilima i propisima UEFA i FIFA, mislim da bi onda ne bi nas verovatno tolerisali duži period nego što su to njihova ograničenja koje oni postavljaju.